Toliko je lepa i ukusna, a možete da vidite koliko ona ima ove tanke listiće poput sunđera. Znači vazdušna je cela unutra, ne mogu da vam opišem koja je to mekoća. Jedna predivna pogača koja se pravi na vrlo lak i jednostavan način. 400 ml mlakog mleka sipat ćemo u vanglicu. Dodat ću kvasac 8 grama ili oko 35 do 40 grama svežeg. Jednu kašičicu šećera. Dodat ću malo brašna pa ćemo da čekamo kvasac par minuta da nadođe. U nadošli kvasac dodat ću 100 ml jogurta. Dodat ću i 4 pune kašike ulja, jedno jaje i 2 belanca. A 2 žumanca sklanjamo sa strane, to nam treba kasnije za premazivanje. Dodat ću i jednu malu kašiku sirće, ovo je jabukovo, može bilo koje drugo. I sad ovdje mogu da dodajem polako brašno. Ja sam pripremila 800 grama plus 100 grama kasnije za premešivanje. I na kraj dodajem jednu punu kašičicu soli. Sad ćemo samo da zamesimo testo. To je sve što je potrebno za ovu pogaču. Ovo je jedna divna pogača koja uopšte nije teška za rad, a onako je dekorativna, svečana, baš onako lepa. Pa ćemo sad da zamesimo i da čekamo nekih 30 minuta da testo naraste. Evo, testo je gotovo i dalje se lepi. Ja volim kad je ovako mekano. Stavit ću u vanglicu, pa ćemo da pokrijemo krpom i čekamo da naraste. Testo je stiglo i sad je potrebno da podelimo na lopte, pa ću ja da vam kažem, izmerit ću koliko grama. Biće i velike i male loptice, pa je puno lakše da izmerimo. Male loptice trebaju nam ukupno 7 i da budu oko 160 grama, a ova jedna veća da bude 380 grama. Ja sad volim to da izmerim i da mi one budu iste. Oblikujemo i čekamo samo 5 minuta da testo malo odmori, a onda razvlačimo. Sad kad su malo narasle, sklonit ću ovu veliku, ona nam treba za kraj. I prvo razvlačimo ovih 7 malih. Svaku lopticu razvučemo tanko, da bude u obliku kruga, onoliko koliko ona može da se razvuče, samo da bude tanko. Sklonim sa strane i tako razvučem i ostale male loptice. Stavimo prvu koricu na papir, pa onda premažemo sa puterom i tako ćemo da ređemo jednu preko druge, svih 7. Svaki put premazujemo pomalo. Ovo je 7, posljednja korica. Sad ćemo dodatno malo ovako da stisnemo dole testo. Sad je potrebno, sve radimo znači na papir, da isečemo, ali ne krećemo od početka, nego malo unutra, skroz do kraja, na pola. Onda ovdje. I svaki trougao još na pola. Skroz idemo do kraja dole. Sad je odmah prebacimo sa sve papir u tepsiju. Dimenzija tepsije je 30 cm. Bitno je samo da imamo malo prostora, vrlo malo na krajeve, a vidjet ćete posle zašto. Treba nam ovako štapić za ražnjić ili bilo kakvo drvce, pa ove trouglove stisnemo ovako na pola. I svaki tako. Samo dobro stisnemo kako bi se ova dva dela malo otvorila. Ovdje ćemo sada radimo sredinu pogače, pa malo napravimo otvor. Ostala je samo još jedno parče testa, ono najveće. Razvučemo u jednu veliku pravougaonu koru, tanku. Testo je jako lepo, puno balončića. Evo, jedna tanka kora, velika.
Sad ćemo da odsečemo ove krajeve da bi nam bila lepa kora. Pa ćemo ove delove da, nećemo da bacamo naravno, nego ćemo da napravimo samo jednu malu ovako ružicu. Da umotamo samo ovaj deo. Ništa više. Napravimo malo udubljenje, prostor, pa ovu ružicu stavimo u sredinu. Evo ovako. Sad krenemo ovaj širi deo, samo da umotamo jedan rolat mali ovako. Bitno je samo da zbijemo testu, da nema unutra praznine i da umotamo, ništa više. Sad samo seckamo tanke rolatiće da dobijemo ovako kao neke male latice koje ćemo kasnije da upotrebimo. Sad je potrebno da ove latice stavljamo samo u krug okolo ovog cvjetića, malo zbijemo pa ovako malo stisnemo da to dobije oblik i samo ih ređamo. Svaku ovu laticu malo ovako štipnemo tu na početku i to je ta sredina. Sad ćemo ostatak ove latice da stavljamo ovdje ovaj deo, samo malo poguramo i ređemo ih okolo. Povučemo samo malo ovaj deo i onda ove latice ostale stavljamo samo tu ovako. Isto ih malo ovako štipnemo. Imajte neko drvce ovako pri ruci ili nešto da vam to malo bude lakše. Čekamo sad da naraste pa ćemo da je premažemo. Sad evo vidite kako je lepo narasla i kako ona lepo izgleda. Ovdje imamo 2 žumanca na početku koje smo sklonili i stavila sam malo mlijeka. Pa ćemo lepo da je premažemo i da je pečemo na 180 stepeni oko 40 minuta, 35 do 40. Stavit ću malo susama okolo ovih cvjetića i nosim je na pečenje. Jednostavna, brza, a nije teška. Stvarno je laka za pripremu, a pogledajte kako ona lepo izgleda. Čim dobije zlatnu žutu boju, ja stavim papir za pečenje ili foliju i ne dozvoljavam da mi izgori i da bude tamne boje, već onako blago žute boje. Predivno izgleda, mekana je kao duša, možete i da vidite kao sunđer je. Sad ovo sa strane što je ovako malo kao cvjetići, baš joj daje lep oblik. Sad ću da vam pokažem kako ona izgleda unutra. Pogledajte vi tu mekoću. Toliko je lepa i ukusna, a možete da vidite koliko ona ima ove tanke listiće poput sunđera. Kao, znači vazdušna je cela unutra, ne mogu da vam opišem koja je to mekoća. Jedna predivna pogača koja se pravi na vrlo lak i jednostavan način. Odavno nisam pravila ovako lepe i ukrasne svečane pogače. Ja sam sigurna da će i ovaj recept da posluži svakoj domaćici. Ja verujem da svako voli da napravi ovako lepu pogaču poput sunđera. Pišite vašoj Aurori u komentarima. Biće mi drago da probate ovu predivnu lisnatu putar pogaču. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.